Zdravo. 3. februar 2024. Šta Odolija sada treba da zna? Šta je važno da zna kada pričamo o februaru? Kakvom će energijom biti okružena Vodolija? Čemu Vodolija razmišlja? Šta se ostvaruje? Ko ili šta je prepreka našem zadovoljstvu? Ili šta je izvor radosti u ovom periodu? Kakvi smo mi prema univerzumu, a kakav je on prema nama? Da vidimo. Koju lekciju sada uči Vodolija? Šest se kupa naopako. Kralj kupa. Emotivni smo u ovom periodu, možda smo se razišli od osobe neke koja nam je bila veoma možda bliska, važna, možda neki prijatelj iz prošlosti. Razmišljat ćemo o odnosu koji je upravo ovakav. Ovo je Oziris, on uči prihvatanju nekakvog učenja, sve te neke tajne. Možda ćemo biti u kontaktu sa nekim bikom, možda neki zaista imaju venčanje u ovom periodu, a moguće je i da će neki deo Vodolija da celu ovu trenutnu svoju priču, razilaženje, dožive tako što će potražiti utehu ili inspiraciju u nekim svetim tekstovima, šta drugo reći. Šta je dobro? Dobro je da smo mi ipak uspeli da izbegnemo neku katastrofu. Taj gubitak ljubavnog nekog sklada je neminovan, očito, evo ga ponovo, kupa naopako i u konačnom ishodu, ipak ćemo uspjeti da otpustimo nešto što smo možda godinu dana, možda i duže nosili na svojim plećima, neki teret ćemo uspjeti da sklonimo. Pa dobro, ja mislim ovako, što god je bilo u ovom periodu, bliskom i prošlom periodu, u prošlosti imamo viteza mačeva naopako koji govori o nekoj istini i sasecanju prilično grubom. Nekome smo nešto rekli, neko nama nešto rekao, ali nešto netaktično je ovdje bilo rečeno. Zatim što se tiče novca i što se tiče sigurnosti, pa i tu nam je bilo u posljednje vreme tako jedva na izmaku, ali imamo neki Vodolije verovatno imaju vrlo jako sigurno da imaju jako duhovnu praksu i da vam taj kontakt sa vodičima vašim duhovnim pomaže da održavate balans i pored svega. I to je način na koji Vodolija je izbjegla katastrofu koja se nalazi pred njom. Znači, vladaj svojim emocijama, to je vrlo važno. Šta vi vidite? Vi vidite da je vreme za komunikaciju, da je vreme za putovanje, da je vreme za razgovor. Ne znamo da sada mora da bude razjedinjenje u ljubavi, da moramo na neki način da sami nešto sagledamo, odbolujemo i vidimo. I jednostavno možda nemamo dovoljno razumevanja, mislim, ne mora ništa da bude drugo. Pa i to je dovoljno za nekoga ko je empatičan i to je dovoljno teško. Hajde da vidimo šta bi nam rekao Mačji Tarot. Šta Vodolija sada treba da zna? Vodolija sada treba da zna feeling, evo ga, imali smo kralja vode, kralja kupa, koji
ume da prepoznaje svoje tuđe emocije i koji duboko proživljava emocije. Možda nekome naglašeno kome se trenutno ovo čitanje, za koga je trenutno ovo čitanje ima naglašen poznak koji ima možda škorpiju, ribe ili je vaš partner u tom znaku. Sa emocijama se borimo u ovom periodu. Ajde da vidimo šta nam kaže knjižica. Šta je mudro ovde sada da uradimo? Feeling, dvojka. Otvori svoje srce, kaže, i prihvati da si ranjiv. Pa da, ovo je zrela osoba, ovo je kralj, ovde ume da vlada svojim emocijama i on plače kad mu se plače i peva kad mu se peva. I to je način na koji kanališe svoje emocije. Kaže ovako, otvori se za svaku emociju u ovoj situaciji, prihvati ceo emocionalni spektar, svetlo, stavu i svaku, kaže, senku između. Dopusti da teče energija emocija i znaj da si zaštićen. Emocije te ne mogu povrediti, čak i kada su najdublje ili najtužnije. Zašto? Zato što mrak definiše svetlost. Mrak ohrabruje svetlost da sija još snažnije. Prihvati mrak i svetlo kao jednake oponente. Nemoj da se odupireš, jer će to dovesti samo do zbunjevanja. Ovo nije zbunjeno, savršeno vlada svojim emocijama, to je to. Znači, budi svestan da sada u ovom periodu nešto emotivno procesiraš, što god da je, i oseti ih, nemoj da reaguješ na te emocije, samo ih posmatraj kao neki zen budistički monah, oni dolaze i odlaze kao talasi i ne zadržavaju se. Kaže, budi kao mačka, naše prijatelje mačke vole da budu u nekom opuštenom stanju i to je model za nas. Prati mačku u ovom periodu, znači budi mek kao što jesi, jer te ništa ne može povrediti. Da vidimo još jednu mačeću kartu, šta bi trebalo da znamo. Trebalo bi da znamo da ima je, ovo bit ćemo možda kao i vaga malo pre pojačano sensitivni u ovom periodu, snovi će nam biti pojačani i oni koji imaju mačku, da će maca češće ležati na nama noću kao da nas štiti od nekoga ili će zajedno s nama putovati po tim astralnim predelima. Dobro, i ajmo još jednu kartu mačeću, a ona kaže dreaming, da je vrlo važno da ono što želimo prvo vidimo u svom unutrašnjem oku, ovo bi bila čakra trećeg oka. Šta bi se moglo reći? Uspećemo ako su nam emocije izbalansirane i ako imamo fokus na onome što želimo da doživimo. Možda pre padanja u san ili neka to bude prva misao s kojom se budimo, da vidimo ono što želimo da se desi. Da vidimo ono što želimo da iskusimo. To će dovesti do nekog otpuštanja. Ja mislim da je ovaj februar vrlo važan, zato što se možda i na globalnom nivou dešavaju s obzirom na mesto Plutona i tih nekih drugih teških ili generacijskih planeta. Šta još Vodolija sada treba da zna? Da prolazimo kroz period transformacije, da se sve dešava u pravom trenutku, da je ovo božanski trenutak, timing, da nije moglo biti bolje i budi hrabar, muška energija, budi kao sunce, budi zaštitnik sebi i drugima, budi snažan jer ti to jesi. Lepo čitanje, pozdrav!